I 10 ljudi, danas igramo opet Don't Starve. Evo smo ovdje. U kolicku imam healthy. Čekaj, ili imam? Nemam. U kolicku imam healthy, stvarno. Treba mi ono pauka. Kako se to zove? Zaboravio sam. Jel ima pauka? Ima. Samo da me ne ubije onim udarcem. Ne. Dobre. Ima ih još. Ima još. Ajde, dođem do nje. Li, nemam se šta da ga napadam. Aj, brzo, pravi. Dobre. Ubi. Jao. Ne mogu ovo valjda da pojedem. Aj, posadi drvo. Examine, što je to? It comes from spider butt. Ma briga me što izlazi iz... Evo ga još jedan. Briga me što izlazi iz... dupe od pauka. Ja, opet motorsko meso. Jel ih ima još? Ja, nema. Da li je moguće, bre? Na mapu gdje ima još? Ovam, koliko hoćeš. Ajde, idemo tamo. Neću valjda ovako brzo. Mislim, ne bi ovako serijal završio, igrao bi opet, ali... Ipak. Zlato imam 6 i dalje, puno zlata. Gdje su? Evo ih. Sad ću da ih ubija. Evo ga. Da gubim. Puno pauka, beži. Kad idete po putom hodate brže, to je malo loše napravljeno, ne znam. Mislim, nije loše napravljeno, ali glupo malo. Ajde, jedan pauk, ajde. Ajde, dođi. Dolazi, bro, vamo. Ajde, juri me još. Nema. Nema opet ovo, glupost. Sad kad mi se okrenu. Ajde, jedan, evo ga. Ajde, dođi. Aj, ubi. Dobre! Spider gland. Da li je moguće? Ajde. Igramo ovaj serijal iz početka. Ajde, new game. Change karakter. Imam li nju? Ajde, igrat ćemo sa Willow. Ovaj ko je Wilson. Wilson. Ajde, njom ćemo da igramo. Prekinuo mi se serijal posle 2 ili 3 dana. Brzo se završio. Jeste da je loše što se brzo završio, ali šta ja da radim? Bre, gde baš pored pčela, bre, da se dođe Kejta? Gde sam supo stari stvorio, nema nigde ničega. Gledaj. Od pčela mogu da dobijem i med. Muva. Da je lupim. Valjda sad neću tražiti flint pola sata. Super kod ovog karaktera je što kad nemam vatru noću, ona zapali vatru i tako retko mogu da umrem noću. Aj, napravi. Koliko drvo. Ja sam predstavljeno kliktao, ne znam nija kako da kažem, brzo kad sam sekao drvo ili kamena, može samo da se drži. Ajde uzmemo berry bush.
Ajde opet ovaj. Twink, jako flink. Flink. Evo kamen. A nema flinta? Treba mi 2 flinta. Sad nema nigde. Ajde, pola sata mi treba. Sad ne znam šta da pričam više. Igramo iz početka. Ovo više gdje je taj flint. Aj sad ćemo da napravimo ovo delo od trave. Kako travnato delo ili? Faj, treba mi 10. Da sam da kažem 12. Palo mi napamet broj 12. Hoću da počnem još jedan serijal da snimam, neću vam reći koji, ali treba da počnem, pa ne znam da li će vam se svidjeti. Ajde, valjda hoćemo u ovoj novoj serijalu, ne serijalu nego u novom životu novom, da nađemo flint. Da sam imao ovo delo kad su me napali pauci, bilo bi lakše. Čujem pčele. Ili loše čujem ili ih ima stvarno. Aj bre, dođi da tu bijem. Gledaj. Dobi med, honey. Prestanite da me jurite. Evo, flint. Ako mi i dalje jure, ne jure me, ajde, ekstra. Nema, čekaj, mogu da napravim kapicu od cveća, pa da budem full opremljen. I odelo je kapica, kapća. Mogu i leptira da ubi leptira. I ovo mogu da pojedem kao krila od leptira. Imam honey. Dubim još jednu pčelu. Malo glupo. Ili... Aj ubi pčelu. Druga pčela. Aj dubim ovu. Da je pratimo. Ubi pčelu. Ubi pčelu. Trava. Jao, zašto sam odelo na... Evo trava. Još trave. Evo, još trave. A još jedno. Ne, ili to? Ja dubijem pčele preko noći. Ne mogu. Da li je moguće, bre, gledaj. Ovdje ima žabe, znam, pored ove močvare. Male barice. Ajde, kako bre, nema nigde trava. Ja skupljam evil flower. Tako se čuje. A rast? Pečurka. Ajde bre, kako nema nigde trave. Celu šumu ima da zapalim ako ne nađem travu. Wormhole, super, tu ću se ulogorovati. Ako ne, evo trava. Ajde, sečemo drva još. Ajde bre. Ajde sad, sugar wrappa. Kapicu. Treba mi 12. Ako uspijem još jedan cvet sad da nađem. Cvet. Evo cvet. Dobre. Kapca. Aj mislim mogu i dođem u rupu. Aj ne, sutra.
napravimo campfire. Sad dodamo malo fuel. Ja živim u vatri. Evo farmhole da sedimo. Gdje ja stojim ne znam. Evo noć. Šta mogu? Ne mogu da kao kuvam med. Malo i bolesno zvuči da kuvam med, ali... Ja sad uvijek beri. Da skuvamo šta već može. Ovdje se valjda hrana može kvariti. Evo, valjda. Ovo tu. Ta malo linija što ima, to se spušta i može kao da se pokvari. Nisam siguran, ali mislim. Mogu ja ovo valjda da skuvam? Ne mogu. Mogu da pojedem. Pojao sam krila od ovog. Od leptira. Ajde, kad će više da prođe ova noć? Neću te jeti. Da stavim flint da kori. Ne pravi. Tako se čuje. Šta sam sad? A dobro. Kako je bilo sad? Ovako. Jasno ovako. Ajde. Saving. Dobre. Ajde uđemo. Pričao sam već o ovome, prebaci vas na neki drugi deo mape. Creepy. Šta je bro ovo? Znam šta je to. Nešto najgore na svetu. Gdje sam se bre baš ovdje sponovo? Šta je ovo? Rids. Ovo je trava, šta je ovo? Eksamaje. Kako se ekse čuje? Ako od onog Wilsona ako vrata da škripe se čuje. Ako da ovu se lepo flauta čuje. Šta je? Rot. Open chest. Šta je? Šta je ovo? Rot. Šta je rot bre? Mogu ovo da naučim kako se pravi. Ne znam ni šta je ovo. Aj, naučit ću. Nije teško. Mislim, valjda. Rot. Šta je rot? Mogu da jedem rot. Je ovo ekstra. A, nije to to. Što sam ja mislio da jeste. Je žaba. Mogu žablje batake da jedem. Ali stvarno. Evo, naučio sam nešto. Evo, night light. O, i slušalice. To su kao zečije. Nema ništa. Evo. X, ne. Luxury X. Ne znam što je to. Vjerovatno neka bolja, pogrešno dugme. Vjerovatno neka bolja sekira ili šta ja znam. A nije. Ma ima kao to mesto kao s prasećim glavama. I onda ti tu staneš i kad umreš opet te oživi. Dobijemo zeca. Beži zeka. Sad osveta. Sad ima da mu dođem. Ubi, brzo, to. Sad ću to da uzem pa kad mi neko skine healthy, ja ću da si healujem. Da pojedem, ne znam šta radi s tim. Uzemo. Evo izađe mi jedan, sad ubijemo ga. Crkni, brzo! Beži. Nisam stigao da ga ubijem. Ajde dođi, evo ga. Evo još jedan spider gland. Monster meat, koliko mi je skinuo? Nije puno.
koliko je najviše da možeš da imaš? 150 valjda. Znaš. Dođi. A nema ih više. Evo, ne znam, silk. Ne. Pa da, silk. Smooth. Ovdje imaš jedno. Jeste. Sad ćemo i njih da ubijemo. Baš za inat. Aj ubi. Eto. Aj dođi. Aj nek pobegne da ne mogu protiv dvojice. Ili dvoje, ili ne znam nija šta ste, ili dve. Aj dođi. Hvala, sad i tebe. Ajde dođi. Monster meat. Bolje išta nego ništa, ajde. Šta mi još treba? Jao, trava. Evo jedna trava. Ta trava. Ne znam. Evo još trave. Za malo da je promašim. Ajde, hvali mi još jedna. Evo berries još. Evo, kvari se polako hrana. Aj, jedemo malo. I ovo može da se kvari. Monster meat već je pokvareno, pa ne verujem da može da se hrani. Monster meat. Gdje bre? Evo trave. Ne bih pravio ovdje kao logor ili šta je već. Ipak, glupo nekako. Evo trave, ne nije. Učio mi se. Evo ga, ovo sam tražio. Ima nešto, šta je bre? A, ovi prasici, znam ovo. Cvijeće. Ne znam. Gledajte, ja priđem, oni ugasi svetlo. Ja odem, oni upali svetlo. Šta je bro? Rope. Ovdje mogu da pišem papirus. Da pišem na papirusu. Vjerojatno mi treba i još neke gluposti. A gasiš svetlo. Sad ću ispred tvoju kuću da napravim campfire. Koho? Ne, pogrešno dugme. Koji sam getter? Čekaj. Ajde iskoristimo jedno ovo, ajde drugo. Koliko imam? 132. Evo može da se kuva. Fuel. Može da se koristi ko fuel, a može da se i jede. Koja je to logika? Bre. Smanji mi. Ajde ću koristim ko fuel. Burn faster. Ona baš voli vatru, koliko sam primetio. A jedi ovo. Sviđa ti se bre čuti tu. Da skupljamo cveće malo, da nam se poveća ovo. Aj možemo i cveće valjda da jedemo. Bolje što nego nešto. A ne mogu. Ne ipak mogu. Da jedem cveće. To mi ovo povećava. Ja raste? Rasti još. Evo. Ja sam indijanac. Ja sam Indiana Jones, ajde. Jao bre, da li je moguće po koji put pogrešno dugme pritiskam? Aj cook i papirus mogu da... Ne, neću. Može da se kladi da će to goreti. Nemoj da pokušavaš, molim te. Aj, jedi ove beri. Beši. Ne, mislim, dođi ako smeš. Pobeži, šta da radi. Laši se. Namerom sam otišao. Dođi. Idi mi, dođi. Grob.
Mogu kao da iskopam grob i mogu, pre sam dobijao ovo sam predobio. To. Jao. Dobio sam ovo naranđasto. Red gem. Ali treba mi, evo ga, lopata mi treba. Prase. Oni me valjda štite, valjda. Mushroom. Koliko ja dugo snimam? Ne znam. Aj snimaj. Snimat ću još malo pa ću da prekinem. Da stignem, aj. Ajde. Ne znam. Evo ovaj. Da iskopam ovo da vidim šta će da se desi. Evo za kraj science machine da napravim. Šta mi još treba? Da sve imam. Vidim šta mi treba. Evo kamen. Aj 2 kamena dobi, 2 kamena dobi, 2 kamena. Evo jedan. Evo. Aj uzmi ga bre. Sabim. Gde da mi bude logor? Ajde kod prasi. Ajde da prođe 3. dan i prestat ću da snimam. Evo ovdje. Imam shovel. To. Sad mogu da iskopam grob. Ja sam grobar. Ja sam partizanovac. Zjezam se ovako, sam zvezdaš. A briskopi ga? Evo ga, dig. Može li duh da mi izađe? Evo ga. Amulet. Čemu to služi? Čemu ne služi amulet? Aj beži. Beži bro od mene. Aj beži. Biži bre. Beži bre tamo, ne me smaraj. I dalje li me juri? Ne. Sad mogu pečurke da sadim. Ne, ipak ne mogu. Neću da te ubijem lopatom. Ili sa lopatu. Zezam se. Evo još jednu pečurku da dobijem. Još jednu. Sad sam pun pečuraka, ja sam mushroom man. Da naprave novi Marvel da napravi novi crtani Mushroom man. Ajde, ima li neki grob ovde? Malo zvuči bolesno, ima li neki grob ovde? Šta je ovo? Green mushroom. Red cap. Vjerojatno jedno noću, jedno dan. Aj dig. Uzmi berry. Da vidimo da li možemo nešto da naći. Ajde sadit ću ovu travu ispred kuće. Da sadim travu. Nema mesta. Aj stavi. Ne da plantuješ bre debile jedan. Jedi ovaj. Raspberry. Ajde kopi. Dig. Ima i trava obično. Kopaj ovo. Cut grass nešto. Grass tutf. Šta? Tuft. Jam. Pojede mi seme. Kako on može da se usudi da mi jede seme? Volila sam to seme. Ma jebeš seme, ajmo nadole. Jel ovdje? Jest. Food. Basic farm. Da mogu od govana i šta već da pravim nešto. Čekaj, šta sam sad teo da uradim? A da zasadim ovo. Ajde bre sadi. Zašto ne možeš da sadiš? Jesi glup? A nisi. Glupa to jest. Wilson je bio glup, a ti si glup. Sad, šta mi treba za ovo? Drvo da sečem.
Ja pridem, udaljim se. Šta sam ja teo od kamena da pravim, pa nisam, a dobro. Šavom, au. Treba mi nova sekira, ja nemam flint. Aj, zapalit ću neke gluposti. Aj, dig. This is my plan. Sad šta još mogu da kažem? Mogu svašta kažem, samo ništa ne mogu da se setim. To mi se puno puta desi. Zaboravim šta sam htio da kažem. Ajde zasadimo malo ovi berry. What's the matter? Got? No dirt. Evo ovdje sam napravio fora. Ne znam nija šta je ovo. Samo ekstra izgleda. Aj, zapalit ćemo neka drva, ništa neće hvaliti. Nek gore malo drva. Evo sad noć. Sad će sve potamniti. Ne znam čemu služi amulet. Evo sad će da počne da gori. Evo pauka vidim i dalje. A tak. It's so dark. Sad kad zapali samo. I can see again. Sad će malo šuma goreti. Ja ne mogu da gorim pošto... Ubre. Malo mnogo možda. Gledaj jedan pauk. Izgore šuma. Kad pre izgore? Da li moguće? A neću braću. A dobro, ja sam to već iskopao. Neću da umrem noću. Ode cela šuma. Mogu nešto seš da radim. Da ga pojedem. Ne mogu. Ajde još malo. Meni je trebalo drvo. Nisam... Au. I can see again. Nisam mogao samo da... Ubre. Juri me. Ne znam gde je. Evo ga. Gori u vatru. Beži od mene. Evo ga. Dan. Jel mi dalje juri? Možda što sam uništio kuću. Šta je ovo? Spava. Zez, pao, dođi prase. Ajde, odbrani me. Beži. Što je opasno prase. Daj mi. Ne treba mi ješ. Može da se ukvari, izgleda monstrumsko meso. Monstrumsko. Ajde, možemo ovdje da završimo klip, ipak je 4 dana.